razvoj. Drago mi je što ste se okupili u ovom broju. Ima mnogo članova novih, tako da i oni treba malo da se uhode, da vide kako ovo izgleda, čemu ovo služi. Ja vam želim puno kontakata, puno novih i poslovnih, a pogotovo ljudskih informacija. Svašta nešto nam se izdešavalo sad za vreme leta. Neki su promenili poslove, neki su formirali firme, neki su prešli iz firme u firmu, neki su se udali, neki su se oženili i tako dalje i tako dalje. Neki su se rodili, sa srećom svima, i želim vam puno napretka do kraja godine, a na kraju godine ćemo da poželimo za dalje. Idemo sa programom. Iako je Miša Ćirić, član upravnog odbora udruženja i razvoj, donao poklon, bit će mnogo poklona, lepih poklona i od članova udruženja i razvoj i od samog udruženja i razvoj koje je domaćin ovog neformalnog susreta. Mišo, izvoli da kažeš par reći o Dijaspora Group. Ajmo, Mišo. Vidio da daj visit kartu.